Lepa Brena poludela je kada je saznala da su Viktor i njegova devojka odmah posle sletanja na aerodromu Monako otišli da se kockaju. Mladi par je za 5 sati spiskao sav novac koji je poneo na odmor. Lepa Brena doživjela nervni slom zbog sine snajke. Folk zvezda je pozvala naslednika Viktora Živojinovića i njegovu devojku Sandru da joj se pridruže u Monaku gde ima svoj stan, ali nije očekivala da će oni odmah posle sletanja na aerodrom otići u kazino gde su spiskali čak 10.000 evra. Sandri je ovo prvi put u Monaku, htela je da obiđe celu državu, ali Viktor ju je najpre odvezao u kazino. Imala je početničku sreću čime sela za slot aparate dobile više od 3.000 dolara. Rekla mi je da je skakala od sreće, ali sve se promenilo kada je Viktor otišao na rulet, priča Sandrina, dobra drugarica, i nastavlja. Viktor izgubio sve što je Sandra dobila, ali sav novac koji su poneli u Monaku. Rekla mi je da su za 5 sati u kazinu spiskali oko 10.000 evra. Praznih džepova su se vratili kod Brene i Bobe u stan. Viktor je zamolio devojku da popriča sa njegovom majkom jer je bio ubeđen da će prema njoj biti blaža. Sandra je baš bliska sa Brenom, objasnila je da su prvo dobili dosta novca, a onda su izgubili sve što su poneli. Brene je tad pao mrak na oči, počela je da urla na njih i pretila da će ih prvim avionom vratiti za Beograd. Sandra je samo ćutala, nikad ranije nije čula Brenu kako viče. Boba je stao na Breninu stranu, rekao je sinu da treba da se stidi. Viktor se ućutao i tog dana nigdje više nisu izašli, priča izvor. Strasti su se smirile tek sutradan, pošto je Brenina snajka iz sela kod Brusa i nije imala prilike da putuje na luksuzne destinacije, pevačica je rešila da joj priušti nezaboravan odmor. Sutradan su njih dve otišle u Nicu. Sandra mi je rekla da su se odlično proveli i da je svekrvi obećala da više nikad neće kročiti u kazino, priča naš izvor. Brena je najprej odbijala da priča o novoj snajke, ali se predomislila kada se Sandra uselila u njenu vilu na Bežanijskoj kosi i počela da je hvali na sva usta. Sandra je divna devojka i draga mi je kada vidim da se moji sinovi slažu sa izabranicama. Uvijek sam ih učila da devojke treba da vole i poštuju, a vidim da je taj deo našeg vaspitanja urodio plodom. Potrebno je da se ljudi nađu i pronađu, a Viktor i Sandra uživaju u vezi. Uz to otkrila sam da Sandra fantastično šminka. Tokom izolacije našminkala je me i mene i nekoliko mojih prijateljica. Uduševljeni smo, rekla je folk zvezda.